Lepimić je dao je sve od sebe kako bi smirio Aneli Ahmić, koja je sve vreme plakala, kukala i histerisala zbog Marka i Njuševića Janjuša. Samo kažeš da je to tvoj privatni život i kraj. Broj dva, šetala si, nikoga nisi opljačkala, šta smizdeš ovde, kakav crni pakao, dobila sliku, dobila pozdrav od sestre, sa malo kritika, rekao je Mića. Ja ne mogu da budem ovde, plakala je Aneli. Čovek je rekao fino, što ne znači da neće biti sutra sa njom, bit ćeš ovde do jula, rekao je Mića. Stani, Aneli, smiri se, reci ono što si mi rekla na krevetu, ono što si rekla, zašto si rekla, za Janjuša, polako, doći će vreme i za to, rekao je Đedović. Nemam snage da se objašnjavam, ne zanima me on, urlala je Aneli.